Evo ga dokle su stigli. Evo, to je ono što je asfaltirano u subotu. Ovako krivim. Evo, to je asfaltirano. Ajde do 4. kilometra. Kažu da su od tuda počeli da rade. Možda ima još jedan sloj. Evo, tu se radi. Ovo, to su postavljali ovaj višnjak. Bravo. Se radilo. Evo da, da znate dok. Evo ga. Ja mislim da je to taj završni sloj. Jeste, evo. Tracy. Što sam saznao na participativnom budžetiranju, da će ovde da se uređuje staza, znate, ona za onaj planinski biciklist, evo tu će staza da se uređuje, tu gde je bilo. Kiš. Jeste, to je taj poslednji sloj. Tamo više nema nikoga. Evo, to će sada da se sređuje.